Jedan od mojih najgledanijih videa sa ni manje ni više nego 107.000 pregleda, kad sam posljednji put pogledao, nisam sad pre ovog snimanja, tiče se ljubavi, tiče se zaljubljivanja, tiče se možda najlepšeg aspekta našeg postojanja. Tako da, idemo dalje sa nekim stvarima vezanim za to zaljubljivanje, za ljubav, kako možemo da znamo da li je to ono pravo, da li je prava ljubav u pitanju ili samo nešto prolazno, nešto što bismo stavili pod kategoriju samo zaljubljenosti, leptirići u stomaku, sve vidite kroz ružičaste naočare, mislim na tu drugu osobu, sve vidite u superlativu. Dakle, da napravimo malo razliku između prave ljubavi i one koja to nije. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Vujadin Jeremić. Tamo sam imao, ne znam koliko, postavit ću vam link za taj video dole u opisu ili u prvom komentaru, počet ću to da radim, iz nekog razloga je to mnogo dobro i mnogi moje kolege to rade, u prvi komentar to stave, pa valjda je onda kanal aktivniji, ako ima više, ne valjda, nego jeste aktivniji, ako ima više komentara, ako ima više lajkova, zato vas često pozivamo, lajkujte i tako dalje, ne bi li ono što iznosimo nekako izbilo u bliži plan. Dakle, ako vam je kanal aktivan, ako imate komentare, pa makar oni bili negativni, on je aktivan i algoritam YouTube-a ga izbacuje vaše videe u prvi plan. Jezičar sam, mogu da izmišljam reči, je tako. Dakle, da vidimo mi to, kako možemo da znamo da li je to prava ljubav ili nešto prolazno, neki crush, nešto što će brzo proći. Koja bi ključna stvar bila u prepoznavanju toga da li nešto jeste prava ljubav ili nije? Dakle, prevazišli smo onu prvu fazu zaljubljenosti, leptirića u stomaku i tako dalje i sad razvijamo neki odnos sa tom osobom. Možda ćemo s njom osnovati porodicu, trajnu vezu, kako god. Šta je to što može da nam pokaže da li je to pravo ili nije pravo? Da li je to prava ljubav ili možda nije? Da vidimo. Prvo da krenemo od definicije koju sam ja usvojio kao svoju. Definicije ljubavi, imate ih razne, imate ceo opis fantastičan, na primjer u Bibliji, vezano za ljubav, šta ljubav jeste, šta ljubav nije, ali da se koncentrišemo samo na ovo objašnjenje šta prava ljubav jeste. Moj stav je da ako nekoga volite, iskreno volite, ako je to prava ljubav, vi ćete interese te osobe, ta osoba postaje deo vas. Je tako, svakog bogovetnog trenutka vi razmišljate o njoj. Dakle, tu je, prisutna je u vašem životu i kako se vi sad postavljate prema njoj. Prava ljubav bi bila da njene interese, moram da naglasim, ne ono što vi mislite da su najbolji interesi za tu osobu, nego baš njeni interesi. Poznate je već. Znate koji su njeni interesi. Šta voli, šta ne voli, šta joj je odvratno, šta joj je wow. Dakle, ako stvarno volite tu osobu, ona treba da bude deo vas. Time njeni interesi, ne naglašavam ovo slučajno, njeni interesi treba da postanu i vaši. Ako to u odnosu jednom imate, možete da postignete. Ako su stvarno interesi vaše partnerke, vašeg partnera postali i vaši interesi, onda to jeste prava ljubav. Ako ste i dalje u fazonu da vi znate bolje šta njeni interesi jesu i onda ćete se tako ponašati,
takve korake praviti, poteze vući, jer vi mislite da je u njenom interesu to što ste vi umislili, nikad ne možete znati vi sa vaše strane šta jesu pravi interesi te druge osobe u koju ste do juče bili zaljubljeni i sad je to prešlo u ljubav. Dakle, pokazatelj toga, da li to jeste prava ljubav ili nije, upravo je to. Da li interese te druge osobe uzimate kao svoje? Da li su vam isto bitni kao i vaši interesi? Jedan prost primer za današnje vreme. Na primer, ušli ste u vezu, zaljubili se, došlo do ljubavi, sa osobom koja je prilično socijalni tip. Dakle, koja voli druženje, koja je uvek sa, drugaricama, ortacima, uvek se nešto dešava, aktivna je u svom životu. Vi ste se zaljubili u nju, volite takvu osobu, da li ste prihvatili te njene interese? Da će ona i dalje, iako je sad u vezi s vama, želeti pobogu da se viđa sa svojim drugaricama. Da će on i dalje, iako je u vezi s vama i voli vas, želeti da se viđa, da izlazi sa svojim drugarima. Ako to jeste uspeli da postignete, da onog trenutka kad vam on kaže, ja bi sad izašao malo sa društvom, dušo, ljubavi, mico, cico i tako dalje, ja bi sad sa drugaricama, zvala me, kogod, išle bismo na kafu i tako dalje, posmatrajte svoju reakciju. Vi kao žensko, kad vam on kaže idem malo sa društvom, i vi kao muško, kad vam ona kaže ide malo sa drugaricama na kafenisanje. Dakle, da li ste u stanju da taj interes njen ili njegov prihvatite kao svoj interes? On, ona, jeste deo vas sad. Volite je, s tim smo raščistili. Ako nekog volimo, on jeste deo nas, njegovi interesi su naši interesi. Je tako? Dakle, da li ćete sad, posmatrajte svoju reakciju i time ćete sami sebi reći, ne treba vam psiholog, psihijatar, da li tu osobu volite ili ne. Kad vam to kaže, idem sa drugaricama, šta osjetite u sebi? Aha, opet sa tim drugaricama, ko zna o čemu će da pričaju, sad će, da mene ogovore. Ili šta već, pričat će o drugim muškarcima, gle čuda, žensko, a neće pričati o drugim muškarcima, ili obrnuto. Ide on sa društvom, posmatrajte svoju reakciju. Dakle, da li, radujete se tome, lepo će se provesti, doći će mi veseo, radostan, bit ćemo bliski, ili, da, ide sa društvom, da će to biti samo sa društvom, ili će, pozvati neke drugarice ili čuda i tako dalje. Dakle, analizirajte vi sami. You are the boss. Vi ste ti koji odlučujete da li nekog ili volite ili ne volite, da li ste u ovom fazonu ili u onom fazonu. Dakle, samo analizirajte sebe u ovom smislu, da li ste ispoštovali interese te druge osobe ili već osjećate nešto kad ta osoba želi da svoje interese, da ono što njemu prija, što njoj prija, da ostvari, da bude ono što jeste. Ovo je toliko široka tema da može 1.000.000 videa da se snimi. Pomenuh ovo, jer jedna od stvari gde bi se sad ovo raširilo, ne znam ni ja gde sve ne, jeste u ljubavi, da li ste prihvatili tu osobu takvu kakva jeste. Ili ste prihvatili i očekujete onu sliku o toj osobi koju ste vi napravili u svojim očekivanjima, kakva će ona da bude, kakav će on da bude.
Dakle, prava ljubav uključuje to. Dakle, ako uzimate interese te osobe, ako njega uzimate kao deo sebe, ovo je najprostije. Ako nekog volim, taj neko je deo mene. Ja ne mogu da tog nekog povredim, a da sebe nisam povredio. Ne mogu da ništa uradim toj osobi, a da to ne utiče na mene, jer je ona deo mene. Dakle, ako tako posmatramo stvari, ako to za nas jeste, ja ne vidim bolju definiciju ljubavi, ako neko je ima, neke napiše dole u komentaru, please, voleo bih, uvek volim da čujem drugačija mišljenja. Dakle, jednostavno prihvatiti osobu takvu kakva jeste. Vi ste ti koji sad analizirate zarad svog dobra i dobra te osobe. Vaše dobro, sad kad je volite, njeno dobro je isto i vaše dobro. I obrnuto, vaše dobro treba da bude i njeno dobro. Samo to izanalizirajte. Da li ste u tom fazonu da ćete shvatiti tu drugu osobu, da ćete njene interese uzeti za ozbiljno, ne razmišljati aha, za njega, za nju bi bilo najbolje to, pa sad idete u tom pravcu, a ne znam, devojka ili momak vam je jasno pokazao koji su njihovi interesi, njegovi interesi, ali ne, vi znate sad bolje. Ja ću da uradim, on treba tako i tako, ona treba tako i tako. Onda nema tu od ljubavi ništa, od one prave ljubavi, kad nekog drugog prihvatite kao deo sebe, kad nekog drugog ne možete da povredite, a da time niste povredili sebe. Naravno, ovde dolazi i suprotna strana i za nju navijamo da radosti tog drugog budu vaše radosti, želje tog drugog budu vaše želje koje ćete podupirati. Stavovi tog drugog bit će vaši stavovi. Ovde sad da se malo zaustavimo, ne mora da sve to bude egal, da njegovi stavovi, njeni stavovi budu isti kao i tvoji stavovi, nego pričamo o razumevanju tih stavova i o nalaženju nekakvog puta da ispoštujemo stavove te druge osobe. Stavove te druge osobe. Njegove interese, stavove. Nikako, a ja znam bolje. Ja ću sad tipa jeste on takav, ja ću ga promeniti malo sutra. Jeste ona takva, ja ću je promeniti u skladu sa mojim očekivanjima. Malo sutra. Ličnosti se ne menjaju ni onog trenutka tako brzo kad neko sam odluči da hoću da promenim ovu stranu stvari u svom životu, ovaj stav, ovo ponašanje, i to je teško postići. Promeniti drugog, forget about it. Zaboravite na to da ćete vi nekog promeniti. Onda niste krenuli sa stavom ljubavi prema toj osobi, da tu osobu prihvatite kao takvu, da njene interese prihvatite kao svoje i da se u skladu s tim ponašate, odnosite prema toj osobi, pravite dalje zajedničke ciljeve, zajedničke planove. Dakle, eto, davno nisam nešto vezano za ovu temu izbacio, inspirisalo me je jedno pitanje, tako da, dragi moji, samo analizirajte sebe u skladu sa tim. Da li sam ja prihvatio tu osobu kao deo sebe? Naravno, razmišljati i obrnuto, vidite da li je ona prihvatila vas kao deo sebe ili želi da vas nešto promeni, da vas doradi i tako dalje. Dobro je kad se dve osobe nađu i kad jedna drugu postiču na napredak, na razvijanje ličnosti, na širenje svesti, na sve ono što je pozitivno i dobro u životu. Dakle, dobro je kad se tako nađete i to onda jeste prava ljubav, da su tvoji interesi i njeni interesi, da su njeni interesi i tvoji interesi. Ko o tome može da odluči da li to jeste prava ljubav ili ne? Samo vi u vašoj ličnoj introspekciji, samo posmatranju, analiziranju toga kako se odnosite prema toj osobi, da li ona jeste već deo vas ili ste vi tu nekakvi ispravljači, korektori, koji ćete popraviti tu osobu.
da ja sad nju volim i to, a ovo mi se ne sviđa, ovo mi se ne sviđa, to ću ja jednom da popravim, pomoći ću joj da to promeni, da popravi i tako dalje. Piši propalo. Piši propalo. Piši propalo. Nećeš ti nju promeniti, neće ona tebe promeniti, osim ako ti to ne želiš i osim ako ona ne želi da tu crtu ili on da tu crtu promeni. Tako da, dragi moji, da onako rezimiramo ukratko, da li to jeste prava ljubav ili nije, znaćete tako što ako nju nešto zaboli i vas zaboli. Ako je ona srećna i vi ste srećni. Ako ona želi da ostvari nešto i vi želite da joj pomognete da ostvari to nešto. I naravno, uvek važi i obrnuto. Tako da, eto, nadam se, ne znam da li će ovaj video imati 100.000 pregleda, ali u svakom slučaju nadam se da sam vrlo korisne i pametne stvari rekao. Ne, to nije samo moja pamet kroz sve ono što istražujem, kroz veliko životno iskustva i te vrste. Dakle, samo posmatrajte da li je ta osoba deo vas, da li su njeni interesi i vaši interesi i naravno analizirajte i obrnuto. Nemojte srljati, nemojte ići po svaku cenu, da, to je to i mislite ne postoji druga osoba, to je ovo, to je ona prava, sad sam našao, to je to, držim se toga ko pijan plota, a ovamo čekaju možda još 1000 nekih koji su više u skladu, koji bi vas prihvatili kao vas prihvatili kao deo sebe, vaše interese kao deo njenih ili njegovih interesa. Imate koliko god hoćete toga. Nemojte, krajnji savjetnik bude, ako nešto vam se malo čini sumnjivim, nije to, ne držite se toga. Ćao attachment, idemo dalje. Život vam je jedan, da, tako makar mislimo, fizičkom postojanju, ne mislimo nego vidimo, dakle i nije neograničen. Postoje druge osobe koje bi baš vas prihvatili kao takve i koje ćete vi prihvatiti baš njih kao takve. Analizirajte se u skladu sa svim ovim i odlučite da li to jeste prava ljubav ili nije. Eto, to je to, dragi moji, za ovaj intermezzo video. Hvala za podršku, lajkovanje, komentare. Voleo bih da čujem stvarno vaše mišljenje vezano za ovu temu koja je vrhunska tema ljubav, ima li neke više kategorije od toga. Život, možda bih ja rekao da je viša kategorija od ljubavi, ali odmah sledeća ljubav. Život bez ljubavi vam je ništa. Hvala za podršku, hvala što me pratite, za sve ono što nama ovde znači na YouTube-u. Ljubim vas, vidimo se brzo, ćao.